Dosta! Samo sloga prasiće spasala. Pobjednice moja, pa zdravo! Da, bilo je strašno. Lako, polako. Braco je izlazi, braca ti je u opasnosti. Ako izađe mi njegov brat će biti u opasnosti. Na noge, deco, domovine, skidao je slavni dan. Braća, braća, svi složno za red! Ja ću da ti ispričam jedan vic o Sunđer Bobu u kamenom dobu, a Gica će to da ti spremi i pusti je malo do kuhinje, brzo će to ona. Bežite, bežite crni oblaci! Bežite, bežite, bežite! Bežite! I pojavljuje se sunce! Imam veliki rep da vam bolje maše! Imam veliko uo da vas bolje čujem! Imam velike kanđe, da vas bolje istražira! Slušaj, Sivonja! Slušaj, Suvonja! Jurek da nisam čuo, ja sam direktor, je li jasno? A-a! Jasno? A-a! Jasno? A-a! Daj to, prasence! Zato sam još uvek jak kao bi! Isto toliko pametan! Drago mi je da ste to shvatili. Komšinice, hajde da se dogovorimo. Dok se profesor ne vrati, mene ćete zvati profesore! Samo sloga prasiće spasala! Hej prasići svih zemalja, ujedinite se! Uspeo sam! Hej, napravio sam 5 čarobnih pilula, pa jedan će sigurno da proradi. Časna, naučiš ga reći.